Srbija u poslednjih 30 godina beleži najmanji broj poginulih osoba u jednoj godini, s obzirom da je u 2019. život u saobraćajnim nezgodama izgubilo preko 530 osoba, a povređeno je više od 20.000 ljudi. Pored jula, februar predstavlja jedan od najkritičnijih meseca kada se govori o saobraćaju i broju poginulih u nesrećama. U celoj zemlji sprovodi se pojačana kontrola saobraćaja, a Staropazovčani su mišljenja da mladi uglavnom zbog neiskustva čine saobraćajne prekršaje. Verovatno je nepažnja vozača. Alkohol i droga. Neiskusni su i hoće da se dokazuju. Otrajala vozila, pijani ljudi. Vidim recimo ovde na crveno prosviraju, malte ne svaki dan ovde kod crveno prođe. U policijskoj stanici u Staroj Pazovi kažu da je tokom prošle godine u ovom delu Srema život u saobraćajnim nezgodama izgubilo 7 osoba. Posebno su ponosni na činjenicu da nijedno dete nije stradalo u blizini škola, što je rezultat, pored kaznene politike, sprovedenih aktivnosti u saradnji sa Lokalnim savetom za bezbednost u saobraćaju. U toku prošle godine smo podneli preko 550 prijava za alkohol prilikom kontrole saobraćaja, preko 140 lica je zadržano, koji su imali preko 1,20 promila alkohola u organizmu. Posebno smo pojačane aktivnosti usmerili prema biciklistima, tako da smo i prošle godine negde preko 200 biciklista kaznili zato što nisu imali adekvatne uređaje na biciklima. Zvanični podaci govore da se u petogodišnjem periodu u Staropazovačkoj opštini dogodilo oko 1000 saobraćajnih nezgoda, od kojih je više od polovine sa nastradalim licima. Od 2014. do 2018. povređeno je 847 lica, dok je život izgubilo njih 22, od kojih 6 mladih i jedno dete.